U ovom jutru ću spodeliti jednu zanimljivu informaciju. Mnogi ljudi koji su učinili našao nešto drugoj osobi, posle dugi niz godina pojavi im se griža savesti i onda pomisle da imaju toliku kontrolu da mogu da izbrišu sve te prošle događaje i da njihova reč izvini može uticati na prošlost i na učinjeno. Da će oni zbog toga postati bolji ljudi. Ali jedno zapamtite, iako to urade, oni to isključivo rade samo zbog sebe, jer to je narcistički sram. Tada reč izvini nema nikakvo značenje za onoga kome je nepravda učinjena. U verbalnoj komunikaciji sa ljudima, ukoliko želim da se osete vrlo prijatno i udobno i da imaju osjećaj kao da me znaju ceo život, ja uradim dve stvari. Prva stvar je pokažem im vrlo brzo da sam odgovorna za svaki svoj postupak i da mogu da im budem podrška, da mogu da se oslone i tada se oni opuste. A druga stvar je nikada u direktnoj verbalnoj komunikaciji ne pričam ovako, nego uvek sa strane. Idete direktno lice u lice, tada ljudi podsvesno imaju osjećaj neke pretnje. Posmatrajte sebe i vidjet ćete da svako ko vam se una u lice, nemate prijatan osjećaj. Savjet je ako želite da vam bude prijatno sa nekim, da se opusti, ne budu stegnuti, kažete te dve stvari i vidite kako sve ide drugačijim tokom. Online poslovi uopšte nisu planirani, niti napravljeni da bi neko uspeo odmah. To vas niko ne uči, koga da angažujete, vaši padovi, jako dugnoćni rad, pogrešne informacije, kada ništa ne ide kako treba, greške koje koštaju novca koji niste ni imali u tom trenutku, primjer. Upravo taj haos, to je vaša učionica. Ne onaj kurs koji ste kupili. Tu se upravo stiče da je taj stres vaše iskustvo, da vi plaćate za vašu mudrost. I tada uopšte nije planirano da neko zaradi. Tada je stvarna edukacija za svakoga. Jer tada se gradi disciplina, volja, snaga, iskustvo, mišljenje. Kako da se oporavite kada ništa ne ide. To označava samo da ste na pravom mestu i da naučite sve što vam niko nikad nije rekao kada ste kupili kurs. 100% istina.